tata dece, koja i dalje uobičajavam da kažem da su mali rudari koji rade 3 do 5 sati den. U ime toga, današnji povod je poslednji rezultat našeg Petra Teodorovića, koji je na Mastersu Evropskom do 16 godina osvojio 3. mesto. Do sada je Petru polazilo za rukom da uskladi školu, bude odličan učenik gimnazije, bude vredan na terenima i napravi zaista evropski rezultat. On će od ove godine biti 10. u Evropi. Sa izuzetnom odgovornošću, izuzetnom smernošću, zabedio je da ga čak i Novak Đoković zove 2 dana za redom da sa njim treniramo. Sad bih želio i da se zahvalim deci iz kluba koji su nesobično bili struktura u njegovom radu i preko kojih je i Petar gradio rezultate. Ta solidarnost po vertikali i kvalitetu koju gospodin Petar Đukić ovde kao glavni trener pokušava da uvede, davat će uvijek rezultate. Dobro, tenisera nema bez drugih tenisera. I samo preko tih merdevina može se pobediti. Ono što je posebno nama imponovalo je da su vesti koje su dolazili i sa pripreme reprezentacije na kojima je Petar bio, da je on izuzetno skroman, smeran, da ne ulazi ni u kakve intrige, ni u kakve odnose negativne sa bilo kojim drugim teniserom, gde ponekad znaju biti i mnogo izražene tenzije. Za takvu smernost to bi se moglo nazvati genetskom srećom. Čini se da je Petar malo povukao na svog dedu Nikola Četnika koji je za njim proveo. Proveo sate i sate i nastojeći da na njega prenese jednu vojnu disciplinu rada. Ja bih sad želio da Petru uruči jedan skroman poklon. Ovo je majica u kojoj je osvojen Davis Cup protiv Francuske. Dragi Petre, ja verujem da ćeš ti brzo biti Davis Cup reprezentativac. Ne znam u kakvom će sad situaciji biti Teniski savjet Srbije, pa nek imaš u čemu da imaš. I na kraju da se zahvalim i gospodinu Mirici, predstavniku malih igrača, koji je ogledalo tenisa do 16 i 18 godina. Bez čijih informacija smo bili potpuno uskraćeni kuda ide taj deo tenisa. Nadam se da ćemo zajedno sa njim i taj način informisanja unaprediti, jer kritikovao sam Voju Veličkovića prvi put, petoro dece do 16 godina je među 16 najbolji u Evropi, ni jedne reči nije bilo u žurnalu, ja ću to popraviti i već od subote ćemo promovisati tu decu i hiljade sati njihovog rada. Ja vam se zahvaljujem, nadam se da ćemo Petru pronaći načina da svi pomognemo, ako treba i na nacionalnom nivou. On se mora provjeriti kao elitni igrač i mi ćemo uraditi sve da tako bude. Hvala. Petre, čestitam ti na uspehu, stvarno 3. mesto na Mastersu je veliki uspeh. Možeš da mi kažeš utiske odande, kako je bilo u Ređa Kalabriji? Naravno, sve u svemu bilo je lepo, savršeno iskustvo, atmosfera jako lepa. To je naravno drugačiji turnir od svih ostalih, drugačije se igra, razigrava se, to su neki od najboljih igrača u ovoj godini. Video sam gde sam, lepo iskustvo. Video sam da tamo ima ogromne tribine, ali tako? Imaju tribine. Jesi navikao da igraš tako pred ono, kao da je Davis Cup? Pa jesam, imao sam nedelju dana pre trening s Noletom, tako da su sve ljudi okupljali i navikao sam se. Gde je Nolet, tu je gužba. Gde je Nolet, tu je gužba. Da. Ovaj, ono, stvarno je retkost da iz jedne zemlje bude 5 takmičara na završnom Mastersu, pa ovako, kako je, da li ste se družili, kakva je bila atmosfera među srpskim takmičarima? Pa bilo je druženje, lepo je sve bilo, samo što smo ja i Stefan trebali da igramo jedan kod drugog, pa se tu malo napravila neka granica. Ali on je nešto bio on i se da, razbolao. Da, tako da je to tako ispalo. Ti si bio, da. E, i ovako, samo ukratko da sumiramo ovu godinu, kako je ovaj,
kako si zadovoljan, mislim, pretpostavljam da si zadovoljan kako je sve ispalo, ali ono, da li misliš da je sve išlo po planu? Pa zadovoljan sam, naravno, moglo je i bolje da se još malo više posvetio, ali tu je škola, tu su obaveze, tu je i svašta, tako da to je okej, sve je svemu zadovoljan. Kakav je sad plan tokom zime, da li imaš neki, da li si napravio sa trenerom plan? Pa tokom zime ću da treniram na tvrdoj podlozi ovde u TK Đukić. To ti je prednost. I uglavnom će biti spremanje, malo više kondicije, malo više treninga i odigrat ću koji ITF i to je to za bolje. Dobro, srećno i na budućim turnirima. Hvala. Hvala ti.